Dobrodošli u šestu epizodu Top Performance podcasta. Top Performance podcast je vaš nedeljni izvor motivacionih priča iz sveta biznisa, ličnog razvoja i kolektivnog znanja. Možete nas pratiti na našem YouTube kanalu, ali i svim platformama za vaše podcaste koje slušate. Top Performance podcast snima se u Deli prostoru koje je idealno mesto ukoliko želite da radite na razvoju vašeg biznisa ili neke ideje. Nakon tri epizode u kojima smo govorili o tradicionalnim biznisima i kolektivnom znanju, vraćamo se temi freelancinga. Moj večerašnji gost je copywriter Mladen Stojanović. Mladene, dobrodošao. Milane, bolje ne trašao. Reci mi, molim te, copywriting. Šta je to? Da li vi samo kopirate tuđe izreke, pasuse i izjave ili zapravo stvarno pišete nešto? Eto, vidiš, sad me teraš da napadam softvernu industriju. Šal na stranu, ne. Copywriting, ako pogledaš na internetu, vidjet ćeš razne definicije, ali ono što je možda najbolji i najtačnija definicija copywritinga je data pre nekih stotina godina i kaže da je to salesmanship in print, odnosno prodaja u štampanom formatu tada, danas možemo da kažemo to neka prodaja u nekom umnoženom formatu, pošto imamo i digitalne kanale i sve to. U suštini to je veština, i namerno kažem veština, ne talent ili umetnost ili bilo šta drugo, znači to je veština sklapanja reči sa ciljem da se od publike koji se obraćamo dobije neka povratna informacija, neki odgovor, dakle neka akcija koju želimo. Sad, to može da bude klik na link, share, kupovina, to već zavisi od toga šta nam je trenutni cilj. Jako mi je interesantno, imajući u vidu da se znamo kao inženjer elektronike, odjednom si se nekako našao u copywritingu, morao si pored državnog zvaničnog fakulteta da završiš jedan neformalni. Reci mi, molim te, koliko je to bilo teško, razvoj karijere u nečemu što ti nije primarna delatnost, i da li ti je to bio primarni izbor? Pa počnem prvo od ovog poslednjeg. Ne, to nije bio primarni izbor i ja sam stvarno upisao elektronski fakultet sa željom da se time bavim. Međutim, negde na nekoj, ajde da kažemo, trećoj godini studija otprilike, ja sam ukapirao da mene ta tema zanima dovoljno da čitam i da pratim, ali ne toliko da bi se ja bavio time celu svoju karijeru. I nekako sam tada koji svi maltene koji nešto krenu da rade bilo šta što tiče bilo nekog posla na internetu ili ovako, svi krenu nekako sa onim googlanjem how to make money online, nešto. I naravno, znači, to nemojte nikada raditi, jer ću da izađe gomila gluposti, kao što sam ja nabasao neke gluposti tada, i to je bilo, ne znam, klikneš na reklame i, ne znam, zaradiš par centi, naravno dinar od toga nisam zaradio, ali mi je to bilo dovoljno da vidim, ovo je sad kao interesantno, a sad imaš ti taj link, okej, nisam znao šta i kako je, ali mi je sad bilo zanimljivo kako ti sad, recimo, dovedeš ljude da vide to sve, znaš, gde su ti ljudi, pa kako, što da kliknu baš na tvoj link. I to se krenulo jedno po jedno, pa sam onda skapirao da tu postoji neki, postoji neki saobraćaj koji se dovodi, pa postoji neko uglašavanje, pa postoje neki tekstovi koji se tu piše. Onda jedno po jedno, tako sam otkrivao onako nove i nove stvari, što me sve više i više uvlačilo u taj svet, prvo digitalnog marketinga i posle druge stvari. Dakle, nisam odmah došao u kontakt sa copywritingom, već sa tim opštim, ti nekim tehničkim delom tog digitalnog marketinga, i onda sam vremeno otkrivao sve neke druge stvari, neke nove stvari, i zapravo sam copywriting kao nešto što je jako korisno, dobro, kao neku veštinu otkrio par godina posle toga. Jer u početku se bavio, kažem, kao, radio sam u nekim i lokalnim firmama i stranim kao marketing menadžer, međutim nije mi se sviđalo to što radim sve i svašta, isto svaštarim i što nemam nikakav jedan fokus, nego sam svuda, i hteo sam da se fokusiram na jednu stvar kojom bih se bavio. I tako sam počeo da, gledajući šta sve postoji, šta može tu da se radi, koje su stvari bitne, vremenom sam počeo da nalazim na termin copywriting. Ne znam, saveti kako raditi ovo, kako raditi ono, nije mi u početku toliko zavuklo pažnju, ali vidim, svi pričaju o tome. Mislim, svi gde sam ja učio, i svi kao, koja je veština bila zaslužna za vaš uspeh, to je veština copywritinga. Veština copywritinga, šta je copywriting? I krene malo više da istražujem, i meni to bude potpuno fascinantno. Znači, ti sad možeš neke reči, kucaš neke reči, to pokažeš nekim ljudima i neki ljudi nešto kupe od toga i ti budeš lepo plaćen za to. Fenomenalno. To je to. Znači, to je bilo nema šta dalje, time se bavim i
prilike tog trenutka sam presekao da mi je to neka, ovaj, neka karijera i neki izbor. I šta je bilo najvažnije u tom trenutku? Da li si ti došao do tog nekog stadijuma izborama zahvaljujući određenim, ne znam, člancima, knjigama, ili si ipak imao i nekog mentora koji je radio sa tobom i dodatno ti pomogao u razvoju sopstvene karijere? Ja sam na potpuno jedan pogrešan način to krenuo da učim i to ne savjetujem nikom na taj način da krene da radi, a to je bilo, znači, isključivo ono zbrda zdola sa 50 različitih izvora, znači to su kursevi, knjigi, šta god, bez jednog ono fokusa da tačno znam šta radim, i to mi je pravilo dosta problema u ovoj karijeri, da sad ono imam neku strukturu i u razmišljanju i u radu. Ono što je najbolji način je uvek, naravno, da imate nekog mentora koji je sve to prošao, ili ako rešite da pratite neki kurs ili neku knjigu, znači gledajte da to ono izgurate do kraja to što ste izabrali. Znači postoji, ja mislim, bar 50.000 knjiga na temu copywritinga, ko zna koliko kursa, pogotovo poslednjih par godina svi su počeli da snimaju kurse o copywritingu, jer je to ono postalo hit temu, ne znam iz kog razloga u poslednje vreme, jednom je to ono eksplodiralo. I znači, postoji mnogo izvora i lako je da se izgubiš sad u svemu tome, ono kad kreneš da učiš, ajde malo od ovoga, ajde malo od ovoga, ajde malo od ovog, a svako ima neki svoj stil učenja, neke svoje stvari koje ono provali u radu, neki svoj put, i jako je teško, recimo, ako ti učiš sa više izvora, jako je teško da ti tu sad ono stvoriš neku jasnu sliku, ako svaštariš. Ali ako kreneš jasno, da kreneš, recimo, izabrao sam, ne znam, od Milana, znači učim samo to od tebe, dok to ne primenim, ne idem dalje dok ne vidim kako to funkcioniš što ti radiš. Tako da, da kaže, moj put nije baš onako merodavan, jer jednostavno nisam znao bolje. Da sam znao bolje, svakako bih našao, ili upravo što sad kažem, ili bih se trudio da nađem nekog u kog bi se ono prišljamčio, da gledam šta radi, da ako treba i besplatno samo da učim, jer to je svakako mnogo, mnogo bolji put, i ljude koje srećem i koje poznam kroz rad koji su tako počeli, su mnogo brže došli do nekih boljih rezultata u karijeri nego, recimo, nego ja. Znači, između ostalog, i fokus je jako bitan. Naravno, da, naravno. Hvala ti. Ono što je interesantno, naš podcast prati dosta mladih ljudi i nekako mi se nameće samo pitanje, većina njih sigurno ima mnoštvo ideja koje žele da razviju, koje veruju. Kako je porodica odreagovala na tvoj izbor promene profesije, da tako nazovem? To je zanimljivo i nisam nikad imao nikakve probleme sa time. S tim što je roditeljima uvijek bilo bitno, uzmi ti tu diplomu. Da. Znaš, ne znaš šta će sutra. Ne znaš kada će ti treba. Uzmi tu diplomu, to se malo oteglo, jer sam ono međuvremenu počeo i da radim, pa me to više sve manje i manje zanimalo, kraju sam uzao tu diplomu, ali naravno. Ali, znači, nisam imao nikakve, imao sam ono, mislim, otprilike najbolji odgovor uvijek bio, ono, tvoj život, ti znaš šta hoćeš da radiš, mi su to ne razumemo, ako ti misliš da to za tebe, slobodno, ali uzmi diplomu da imaš. Verujem da sad ima specijalno mesto u tvojoj kući diploma. Da, i za, na polici sa knjigama i za svih knjiga. Fenomenalno. Vratit ćemo se par godina unazad. Kaži mi, molim te, koja je bila tvoja prva ulazna platforma u svet freelancinga? Što se tiče freelancinga, kad kažeš platforme, pretpostavljam da misliš na ove Upwork i tako to. Da. Nisam nikad radio preko platformi, imam ako malo i negativan stav prema njima. Tako da su mi prvi klijenti u tom freelance svetu zapravo bili ljudi koji sam znao ovako sa interneta, i to nisu bili nekakvi veliki projekti, su bile možda, ne znam, par e-mailova, poneka Facebook reklama da se napiše, i to je sve, ali to je sve bilo onako sitno, to iskreno nisam ni znao da naplatim kako treba u početku, koji svi naravno. Tako da to mi je bilo neki onako način da steknem to neko prvo, kažem to, freelancing iskustvo, i da počnem da gradim neki portfolio, nakon to čega ću kasnije doći do klijenata. Prvi ozbiljni klijenti su došli preko aktivnosti u Facebook, po Facebook grupama koji se bave time. Kasnije to krenulo na preporuke, na direktni kontakt klijentima sa kojima sam želeo da radim, tako da što se tiče platformi nikad nisam se upuštao u rad sa njima. A koliko je važna izgradnja portfolija i što više poslova, da tako kažem, za dobijanje tog prvog posla, i da li se možda sećaš koji je bio tvoj prvi online posao? A da nije kliktanje na reklame. Ajde počnemo od toga prvo. Prvi posao bila je jedna američka firma, ne mogu se setiti kako se zove, tražili su nekog juniora ko će
će gledati analitiku i, mm-hmm. i ne znam, izvlačiti on Excel tabeli i to sve, tako da mi to bio prvi posao, ali je bilo zgodno, jer sam ono prvi put došao u stvari u situaciju da radim sa nekim, da kažem, inostranim. Iako je to zapravo bio neko zaposlenje, faktički, ovaj, to opet neki način bio neki strani klijent s kojim sad ti treba da komuniciraš, pa opet on imaš neko drugačiji odnos prema toj kulturi sa njima, kako se posluje, tako da mi to bilo baš ono neko lepo, ne, lepo prvo iskustvo, dakle, ovaj, sve krenulo. A što se tiče portfolija, evo ako to je sad priča mnogo ovaj, zanimljiva. Znači, portfolio jeste bitan, ali ne toliko bitan koliko mi svi mislimo da jeste. Ali jeste. E sad, šta ću da kažem? Klijentima koji hoće da rade s tobom, znači njima je bitno da vide da si ti nešto u karijeri radio. Retko ko je spreman da plati dobro neko ko nema apsolutno nikakvo iskustvo, nikakvo znanje. Ono što sam do sad vidio da njima bitno da vide ti imaš portfolio. Retko kad će njega pogledati. Recimo, imao sam iskustvo pre par godina gde mi klijent tražio portfolio, ja sam mu poslao ovaj link gde imalo sve ono skup, šta sam sve radio, i da bi me on posle 2-3 dana pitao da li sam nešto radio za, ne znam, Industry X, nešto što je njemu trebalo, znači sam mišljao da me on zeza, jer je prvi link u mom portfoliju bilo baš to što njemu treba. Ja sam, tako sam stavio, sam znao da je on iz toga i očekivao sam da to prvo vidi. Međutim, znači, eto, on je tražio portfolio, to je on tražio portfolio, nije ga ni otvorio. Znači, njemu je bilo samo bitno da vidi da on postoji. I da si ti ozbiljan prilikom apliciranja. Da, da on postoji, da ima neki ljudi koji su meni platili za to što ja tvrdim da znam da radim. Sve mimo toga, jer opet, ako su klijenti malo zbiljniji, oni uglavnom ili A, nemaju vremena da gledaju kroz sve to, ili pod B, što isto česta situacija, oni znaju da recimo to što sam radio sad za tebe, to je, iako si ti možda u istoj oblasti, istoj temi kao i oni, tvoje potrebe, tvoj proizvod, tvoja publika mogu da budu potpuno drugačiji, na kraju krajeva tvoji zahtevi, to ono što se tebi sviđa, recimo ako se nešto napisuje, tebi se to sviđa, ne mora znači da će njima da se sviđa. I oni znaju da to gledaju kroz tu prizmu, tako da kažem, bitno mi da vide da postoji portfolio, nego šta je sad konkretno baš u tom portfoliju. Neko će pročitati, naravno, ovaj, ali mislim da to nije sad ono, više je bitno da ga ima. E sad, postoji sad pitanje, i ne znam da li si to možda planirao, ako si planirao, izvini, pitanje je, ok, šta ako krećemo i nema portfolija? E sad, tu ima više stvari šta možete da radite. I ovo važi sad, nije ovo samo za copywriting, znači ovo je apsolutno za bilo koji tip usluge koje želite da nudite klijentima. Ono što ćete najčešće naći na internetu, možete naći, ne znam, par lokalnih klijenata ili on, globalnih, kako god, koje ćete kontaktirati, ponuditi da odradite posao bez ikakve naknade, kako biste izgradili portfolio i dobili te neke testimonijale. To je jedan način. Drugi način je da, ono što je recimo specifično za copywriting, ali mogu da rade i dizajneri i bilo ko drugi, možete da kreirate nešto svoje. Za copywriting je to vrlo interesantno, jer imate dosta proizvoda na internetu, infoproizvoda, koje su drugi ljudi kreirali i spremni su da prodaju licencu da vi njih prodate pod svojim imenom. To su takozvani PLR proizvodi, odnosno public label rights, ako se ne varam. Private label rights, izvini. I znači, ti možeš da kupiš taj recimo e-book ili kurs ili šta god, tipa za 10-15 dolara, i imaš pravo da staviš svoje ime na njega, svoj, ne znam, logo, šta god imaš, da pišeš sam recimo svoj copy i da ti to lepo okačiš sajt da prodeš. Što je to sad recimo bolja varijanta nego da radiš za džabe? Pa prvo, nemaš restrikciju u tome šta ti možeš da radiš s tim. Recimo, klijenti, kao klijenti, imaju neke svoje preference, imaju neke stvari koje ne žele da probaju, imaju neki svoj način rada koji ti recimo ne bih hteo da to bude ono što će neki potencijalni klijenti da vide. Da. Ali imaš, ti ne možeš sad mimo volje klijenta koji te plaća i koji treba to da stavi na svoj sajt ili da pusti u štampu ili bilo gde. A kad imaš svoj proizvod, ti si apsolutno sam taj koji odlučuje da li će nešto ići ili nešto. Znači imaš mnogo tu bolju kreativnu slobodu. Drugo što, ako te neko angažuje da mu radiš nešto free, ako je recimo u pitanju neka stranica proizvoda, na primjer, verovatno će te angažovati za to, a ti bih hteo da pokažeš kako pišeš dobro i mailove i, ne znam, Facebook oglase, Google oglase, YouTube oglase, šta god želiš da radiš, on možda ne želi zato da te angažuje, nego mu treba samo to. A kad radiš za sebe, ti možda napraviš ceo taj funnel, ceo copy za sebe. Pa ćeš onda, recimo, pustiti par dolara neke Facebook reklame, pa ćeš kada dođe klijent reći, ja imam svoj proizvod, ne samo da sam napisao copy izvoli, nego sam pustio, recimo, eto i reklamu, i sad one, recimo, svaki uloženi
dolar, vratio sam nazad dolar i 30, na primjer. Mm-hmm. I onda sve to ima mnogo veću težinu, jer imaš rezultate koje si stavio iza, ovaj, iza svog, imena, iza iza svog imena, iza svog rada. Tako da to je recimo nešto što, što isto ljudi mogu da, naravno to može da bude i Palo, ne mora i Lili, mm-hmm. mogu da budu i, i stvari koje će raditi ljudi u kombinaciji, i sve je to bitno samo da, da dobijete prvog plaćenog klijenta. Jer iako radite za nekog besplatno, bez naknade, opet to je bolje zadržati se na jednog, dva, to je to, znači, jer ne može tu nedogled raditi besplatno. A drugo, i klijenti kada gledaju besplatno, oni znaju da je najlakša stvar ubediti nekog da vam da šansu ako, no, ako ne plaćaju ništa, ako, ne, ako ne, nemaju ono novčani koji su stavili iza vašeg rada, jer oni mogu recimo, ono, vidjet će to, ok, meni se ovo ne sviđa, ali nisam platio ništa i nije nikakav okay, problem. Da. Ali ako imaš nekog ko te platio za taj rad, e, to već ima neku težinu. Fenomenalno. Otvorio si mi već dva pitanja sa ovim ovim odgovorom, hvala ti na tome. Prvo je, gde je Mladen danas? Ko je tvoj posao danas? Čime se ti baviš? Gde si se pronašao? A drugi, šta misliš o besplatnom, da tako nazovem, radu? Ako pitaćeš me za adresu, vidim sam sad. Što se tiče posla, izmi, prvo si pitao za... Šta je to što ti danas radiš? Gde si se pronašao u marketingu, copywritingu? Znači, ja se bavim copywritingom. Copywriting je deo promotivnih aktivnosti marketinga. Znači, to je jedan ako mali delić u celom ovom svetu marketinga. I ono u čime se konkretno bavim, to je takozvani direct response copywriting. Odnosno, to je skup aktivnosti koje radimo za neki direktni odziv. Dakle, ne bavim se ono... onim opštim copywritingom, kao što vidimo ove reklame na TV-u koje su ono neki slogani, šaljive pesnici ili ovo recimo za dis, kao što je sada sa Hajsni Glutinom. Znači, ne radim takve stvari. Sve ono što ja radim je, znači, ima za cilj da strateški dođe do nekog rezultata, do odgovora, i sve se meri. Tako da ono, uspeh onog što, što ja radim za klijente ne merimo time, ej, sviđa mi se, ne sviđa mi se, već isključivo toga da li je to na svaki uloženi evro vratilo barem evro 20 ili više. Znači, da, nema ono, sviđa mi se, ne sviđa mi se, to, to možemo poslati pivotu. Možemo reći, znači, neke strateške stvari su trenutno deo tvog. Pa, znaš kako, da bi uspeo ovo, znači, da bi mogao rezultate da ozvoriš, moraš da se baviš i tim strateškim stvarima, jer ako to ne uradiš, onda nema ni rezultata, i onda, naravno, ili ne bivaš plaćen, ako radiš, recimo, ako ti deo prihoda zavisi od nekog, ono, procenta koji si ostvario, ili ti jednostavno klient neće angažovati za sledeći projekat, mislim, da, to je jasno. Tako da to vuče jedno drugo. Ja zato kažem da je, barem meni, moje skromno mišljenje, da je taj direct response copywriting zapravo najbolji učitelj marketinga uopšte. Jer ti, da bi napravio dobar prodajni komad, znači da li, da će to biti webinar, prodajni video, prodajni tekst, šta god bilo, ti si odgovoran kao copywriter, odgovoran si i za ponudu koja će biti ono, strukturirana, šta će biti ponuđeno, ili bi trebao da imaš bar uticaja na sve to. Ti treba da razmišljaš o tome gde će to biti plasirano, kojim ljudima, kako će taj proizvod biti dostavljen. Znači, ti treba da brineš, da bi to imalo uspeha, o ogromnom ono, delu stvari koje izlaze iz samo promotivnih aktivnosti, zadiru i u cenu i distribuciju i sve ostalo, tako da ako hoćeš da uspeš, moraš da vodeš računa o tim stvarima. Tako da zato volim baš taj direct response copywriting, jer te tera jednostavno da učiš sve te druge stvari. Ne možeš samo, ok, ja sam napisao slogan i to je to, mene sad drugo ne zanima. Moraš. Jasno, jasno. Vratimo se samo i na besplatan rad. Vidimo po grupama, često se piše da dosta klijenata pokušava na neki način na platformama da dođe do ljudi koji bi besplatno odradili neki posao. Kako je tvoje mišljenje u vezi sa tim? To se tiče besplatnog rada, znači prihvatljiv je samo u ovom slučaju kojem sam rekao, znači da ste tek počeli, nemate apsolutno nikakvo iskustvo i tražite jednog ili dva klijenta, jedan, dva projekta, ne čak ne ni klijenta, jedan, dva projekta na kojima ćete eto raditi nešto besplatno da biste eto stekli neko iskustvo. Inače, za sve ostalo važi koliko para, toliko muzike. Ja. Jer iskreno, ajde da se vratimo sad, da ne pričamo samo iz ugla freelancera, nego iz ugla klijenata. Ja realno ne mogu da razumijem klijente koji kažu, ok, odradi ti meni ovo free pa ćemo da vidimo, jer ako angažuješ nekog free, opet taj neko ima troškove, znači on mora nekako da zaradi za te troškove. Ako ne zaradi od tebe, mora će da traži posao sa strane, par klijenata drugih, ili će raditi nešto drugo da bi mogao da pokrije troškove koje ima, što dalje znači mora će da trpi tvoj posao.
I na kraju nećeš dobiti rezultat koji si ti u stvari, koji si hteo. Dakle, koliko para, toliko muzike. Znači, to je uvek bilo, to važi i ovde, apsolutno. E pa, odlično što si to upravo rekao, jer baš me zanima koliko posla ima za copywriter i da li generalno imaš neki uvid u to kojih poslova najviše ima na internetu, da nije neko kliktanje ili ono, easy money. Pazi, easy money nema u svakom slučaju. Ovo, to, kogod ti kaže da ima easy money, taj nema money uopšte. No money. Pa otprilike tako. Znači, jednostavno, ono, nema se ako nećeš da uđeš u neke ono, nelegalne aktivnosti. No. Ovo, da ne pominjam sa šta. E sad, znači, što se tiče potrebe za copywriterima, i kad kažem copywriter, mislim na direct response copywriter. Danas kada vidite ono, termin copywriter, svi to sad uzimaju ono, zbirno. I ove koji pišu, recimo, ono, content, i ljudi koji pišu ono, general advertising, i ljudi koji pišu direct response, sve se to gura u copywriter. Tehnički jeste, ali trebalo je samo da razvojimo šta, ono, šta je šta i kome šta više treba. Što se tiče direct response copywritinga, dakle ovog gde pišete one dugačke tekstove koje svi kažu niko ne čita, opet statistike kažu da čitaju. Neko čita, da. Da čitaju, to oni uglavnom koji treba da plate. Možemo o tome kasnije. Postoji velika potreba, jer postoji mnogo više, sve više biznisa koji se pokreću i na internetu i offline, i svima njima treba nešto što će prodati za njih. Jer kao što sam rekao na početku, znači taj sales copy, taj prodajni copy je tvoj virtualni prodavac. Znači, ono u situaciji kad ti nisi u mogućnosti da sedneš ovako kao sad ti i ja jedan preko puta drugi da prodaš ovu čašu ili šta god, znači u tom slučaju tebi treba znači, neko prodajno pismo koje će tebi prezentovati sve od A do Š, zašto tebi treba ova čaša i zašto ti nju treba da kupiš i zašto je baš ova čaša, ne kamermanova, baš ona najbolja koju ti treba da kupiš. Znači, zašto od mene, ne od njega. I potreba za takvu vrstu kopije je ogromna, znači ima dosta. Ima dosta klijenti do dosta ne mogu da zadovolje potražnju, jer ima dosta malo ljudi koji se fokusira na to, dosta ljudi idu neke lakše lakše priče, lakše varijante, tako da je sve manje i manje dobrih copywritera i to je jedan od razloga i naravno možemo kasnije o tome da pričamo. Jedan od glavnih problema meni bio kada sam počinjao sa stranim klijentima, zašto bi neki strani klijent mene angažovao? Znači, niti mi je engleski maternji jezik, niti ja živim u Americi, niti u Engleskoj i nigde. Zašto bi neko mene angažovao kad ima i tamo ljudi s kojima može da radi? I onda sam onako posle par meseci, par godina rada s ljudima skapirao sam da je mnogo lakše i jeftinije naći nekog ono native speakera, znači nekog koje je ono sa engleskog ono područja, da taj copy pregleda, da ga sredi, da ga ono gramatički uredi kako treba, nego što je naći dobrog copywritera. I oni su spremni da ga angažuju čak i sa strane, recimo u timu u kome sad najviše radim za jednog ovog klijenta, od 7 copywritera mislim da je nas četvorica van Amerike. Uh-huh. A primarno je američko tržište za ono što oni nude. Znači više od pola tima je sa govorom područja koje nema veze sa engleskim. Tako da potražnja je velika. Isto i za content writerima, znači za ljudi koji pišu sadržaj, koji pišu content, potreba je za njima velika, s tim što ono što na kraju se svodi na ono koliko ti ljudi imaju sami da se prodaju. Jer neki će naravno gledati da vas plate što manje, klijenti će gledati da vas plate što manje, ali ako vi znate kako da se pozicionirate i kako da predstavite svoju cenu, ima dosta dobro plaćenog posla i za te ljude. Odlično. A neki trendovi koji se dešavaju u internetu, kažem online poslovanju, po tebi, da li trenutno ima više posla nego kad si ti počinjao ili je situacija možda drugačija? Pa znaš kako, moj neki lični utisak je da ima više posla iz prostog razloga što više ljudi pokušava to nešto da radi preko interneta, znači neki internet biznis i ovako ljudi otvaraju, znači otvaraju biznise svuda i uvek normalno. I naravno mislim da postoji sada više, opet kažem to je neki subjektivni osjećaj što ja vidim. Opet kažem, ta tražnja znam da je ono velika, a da je ponuda jako mala i da među ono klijentima da nije čudo recimo i da neki copywriter radi za par klijenata iz iste industrije, jer jednostavno nemaju koga drugog da
da angažuju. Hvala ti. Imajući u vidu da naš program prati stvarno dosta ljudi koji su i na nekom početku svog poslovanja, voleo bih da par minuta, da tako kažem, posvetimo njima i pomognemo im u nekim problemima koje možda imaju, pa bih volio da mi kažeš kako je najbliže odrediti šta je osnovna ponuda neke poslovne radnje. Kako pronaći ključne reči koje će, ne znam, da me postave možda najbolje na Facebooku ili na nekoj platformi, gde će ljudi moći bolje da vide i šta ja to radim i kako radim. Ok, to su ti ovako dva odvojena pitanja. A što se tiče, ajde krenemo od ovog prvog za ponudu. Što se tiče ponude, postoji neki onako stav da je ponuda isto što i cena. Pa sad kaže, imam dobru ponudu, ima najniže cene. To definitivno nije situacija. Znači, cena uglavnom igra najmanju ulogu. Bitna je, naravno, ljudima koji razmatraju cene, ali mnogo je bitno šta sve u tu ponudu ulazi. U tu ponudu ne ulazi samo cena, niti ulazi samo ono što vi konkretno, ono, što nudite ili šta prodajete, već šta je sve ono što možeš ti da daš kupcu ili klijentu, njegov život, njegov posao, razlog zbog kog kupuje tvoj glavni proizvod bude ono što lakši i što bolji mogući. Recimo, ajde da ću par primjera i jedan globalni, jedan lokalni. Obično, znaš, kad krenemo sa primjerima, bilo ko da krene s primjerima, svi opet uzmu ono, drže samo ono velikih globalnih primjera, ljudi kažu, ma da, to važi za... Da. Znaš, to važi za Coca-Cola, za sve ostale. Lako je njima, daj ti kaži meni ovde. E pa sad ćemo da vidimo šta znači ta ponuda i za jedni i za druge. Recimo, ajde uzmemo primjer po globalni Tesla. Kad kupiš auto od bilo kog drugog proizvodjača, šta dobiješ? Dobiješ auto. Ima neku dodatnu opremu, ima neku garanciju, ali to je to. Znači, kupio si auto, dobio si auto. E, ali kada kupiš Tesla, znači ti kupio si normalno auto, ali šta tebi sad treba? Tebi treba, ok, gde ću ja to da punim? Znaš, i neko drugi bi ti rekao, pa imaš utičnicu kući, imaš svuda utičnicu, bodi i puni. E, ali ne, ali Tesla kaže, čekaj, ajde sad ćemo mi da napravimo punjače po celom svetu. Dobro. Gde ja da nađem te punjače? Super, ugradit ćemo ti GPS u auto da možda ih nađeš. Aha, dobro. Šta ako mi se auto pokvarimo i mil automehaničar ne zna popravlja električna kola? Nema veze, mi šaljemo tim koji će do tebe da dođe ti sve to sredinje. Znači ti imaš, kad kupiš auto, ti si pokriven komplet. Znači sve što tebi treba da bi, ono, da bi vozio taj auto, da bi imao da puniš auto, ti si dobio tu ponudu. Još jedan primjer, recimo, je tako neki globalni abstraktni, pa ćemo ovde nešto malo lokalnije. Mislim da je Virgin Airlines to radio jedno vreme, nisam siguran da su oni, ali mislim da jesu. Recimo, sad kreneš ti, ajde pretpostavimo da radi ovaj Niški aerodrom ovde. I sad ti imaš, recimo, imaš neki sastanak, ajde da kažem u Nemačkoj, Berlinu, recimo. Tebi, a Vizer, na primjer, ili Ryanair, kogod. Znači, oni ti nude uslugu, ok, vozimo te od Niša do Berlina. To si platio, to ti je proizvod na što mi nudimo. A šta bi ti bila najbolja ponuda tebi? Ti ne ideš od aerodroma u Nišu do aerodroma u Berlinu, nego ti ideš od kuće do tog mesta gde ideš na sastanak, pa bi mogla da bude, recimo, puna ponuda. Da tebi, recimo, dođe auto ili taksi ili šta god da te pokupi, ti uzmu stvari, da te odvedu na aerodrom, da te čekiraju, da te avion odveze, naravno, i da te taj auto odvede tamo gde si ti pošao. To je jedna cela, celokupna ponuda gde si ti kao kupac rekao, ok, ja sam zadovoljan potpuno, moje sve potrebe su zadovoljene, hvala lepo. Bukvalno jednim klikom. Ili jednim klikom, ili kako god da se to reši. Znači ti si jednostavno, tebi je usluga kompletna jer si ti otišao od mesta A do mesta B, gde si ti zapravo i krenuo. To su sve globalni primjeri. E sad lokalni primjer. I to je ono, znači, lokalnije od ovog ne može. Znači, pre neku godinu sređivali smo ovu kuću i došlo ono do malterisanja i rešio sam da nađem nekog ko radi ono mašinsko malterisanje. Znači, ne može lokalnije od ovog. Znači, to je tu u tom gradu i nema dalje. I našao sam preko oglasa čoveka koji je došao sad sve to lepo da vidi, ok, može, cena, ne znam koja je bila cena, nije bitno po kvadratu. Međutim, ono što ja nisam dobio, znači nisam dobio samo to mašinsko malterisanje, već je to u cenu bilo sve uključeno. Njihov materijal koji oni donose, nisu stavili trunku đubreta iza sebe, čak je čovek angažovao kamion koji je došao do moje kuće, izbacio sav taj šut koji je ostao od rada i sve to terao na deponiju. Bez mog ikakvog učešća. Znači, ja sam platio koliko treba, znači, za uslugu po kvadratu da se to završi, a on je uključio uslugu sve ono što je išlo oko toga, što meni kao
nekom kome ta usluga treba, kome taj posao treba, koji je rekao, ok, super, ja sam, ja ne moram da pipnem prstom ništa, moje potrebe su potpuno zadovoljene. Što ti recimo, sad ne znam da li se on, da li on čitao neke knjige o marketingu ili jednostavno intuitivno znao šta treba da radi, ne znam, ali eto, došli smo od toga da ja i posle par godina to pričam kao sjajan primer. Da. Jer to je, to je ta celokupna ponuda, jer svi drugi mogu da nude to, ali, znači, on se potrudio da mi da ono, bolju ponudu, što je meni bilo perfektno. Uzimo primjer, recimo, prostor ovde. Deli prostor. Ajde, sticam okolnosti, nije veliki grad, pa kažem, nemaš on sad neku konkurenciju što se tiče prostora. Ajde, kažemo, smo u nekom većem gradu, pa imaš 20-30 coworking prostora. Samim tim što ti imaš prostor, nije baš toliko zanimljivo. Jer imaš i drugi koji nude prostor, nude internet. Šta ćeš ti da ponudiš? Okej, dolaze ljudi kolima, da li mogu da obezbedim parking besplatan, barem u toku tog radnog vremena. Znaš, da li mogu da postoje neke stvari koje još mogu da im, ono, da im obezbedim, recimo, gluvu sobu ili, ne znam, gomilu nekih stvari ili, recimo, ovakav jedan set za snimanje ako žele da oni da rade, recimo, neki podcast. Znači, šta ti možeš da uključiš u ponudu da, recimo, ja dođem i kažem, čoveče, ja ovdje imam sve što mi treba. Nemam potrebe bilo šta. Nemam potrebe ja da razmišljam gde ću sad da nađem kameru, gde osvetljenje da nađem, gde da se parkiram. Ne, imam sve tu i što bi išao negde drugde kad mi ti daješ sve što meni treba da završim posao koji sam hteo da završim. I to je zapravo ono kad pričamo o kreiranju ponude. Znači, ponuda nije samo ono što ti hoćeš da prodaš, već je ponuda sve ono što tvom kupcu treba da bi on bio potpuno zadovoljan onim što je kupio, a to često nije samo taj proizvod. Znači, recimo sad kupiš softver, ok, šta da radiš sa softverom? Znači, kako ga, ne znam, ako je to recimo neki dodatni softver za još nešto, kako ga uvezati, kako se koristi, šta da radiš tim? Jednostavno imaš gomilu nekih stvari koje neko može ti ponuditi. Recimo, kupio si, ne znam, audio video set kući, firma može ti ponuditi, ok, ajde umesto da se sam učiš kući, mi ćemo da dođemo, da sve to povežemo sa ostalim ono, tehnikom koju imaš. Znači, jednostavno, i to je mnogo dobar savjet za sve koji kreću u bilo koji biznis. Gledajte na koji način možete da formirate što bolju ponudu. Naravno, tu i cena možda bude veća, apsolutno, ili pakete da imate, ne znam, hoćeš samo ovo, to je ta cena, hoćeš i ovo, to je ta cena. Ali da neko može da bira, da kaže ja hoću to i hoću da sve što mi treba bude pokriveno. Jer kad imaš dobru ponudu, konkurencija je tu, ono, mora da bude, ili da izađe s boljom ponudom, inače nema šta da traži. Šta traži s tebe? Pa da, u suštini to je na neki način i logično. Optimizacija ponude, kompletiranje same ponude i olakšavanje samom korisniku u potpunosti, bukvalno uprošćavanje korišćenja. Upravo to. I još jedna bitna stvar. Kada imaš takvu ponudu koja je superiorna u odnosu na sve drugo što postoji na tržištu u izboru, ti onda možeš da se provučeš i sa nekim, recimo ako pričamo o tom kopiju, o tom prodajnom materijalu, ti možda imaš i potpuno prosečan, ono, prodajni materijal. Uopšte ne mora da bude nešto ekstra vrh, jer će ta ponuda zapravo donosi celu tu ponuću. Ona će govoriti sama za sebe na neki način. Upravo to. Pripremajući se za naš razgovor, dosta sam googlao i tražio i o terminima i o šta je to copywriting i došao sam do jednog interesantnog, pa bih volao da podeliš sa nama šta je to AIDA. Menjam pitanje. Šalim se. AIDA je jedna formula, super što si to našao, to je zapravo možda jedan od najboljih preporuka koje bih mogao da dam ljudima. To je prodajna formula koja vuče korene, ja mislim, još iz ono klasične 1-1 prodaje, ali su ljudi skapirali da to pije vodu zapravo i u copywritingu. I on je zapravo onako najjednostavniji način da napravite strukturu, ono, prodajnu strukturu. I to je akronim od Attention, Interest, Desire, Action. Odnosno, privuci pažnju, pojačaj im interesovanje, pojačaj želju za tim što nudiš i na kraju pozovi ih na akciju šta je sledeće da urade. Sad, ona je malo uprošćena, znači to je onako jedna baš onako, kažem, gola verzija, najosnovnija, na koju možda se nadogradi s nekim drugim kasnije elementima, ali zapravo sve kreće od nje. Pa ima jedna scena u ovom filmu Glender i Glenn Ross, gde Alec Baldwin, mislim da kada uče ove prodavce, prva stvar koju ih nauči je ta formula, ono, AIDA. Jako je dobra za nadgradnju, jer sve ono što kasnije ubacujete elemente, to će dalje, ipak biti dalje ta osnovna struktura. Jer ti, ako želim ti prodam sad nešto, ja prvo moram da imam tvoju pažnju. Ako nemam tvoju pažnju, ja mogu ti pričam do sutra o ovoj čaši, ako se ti okreneš sad tamo i pričaš s nekim drugim. Da. Ali ako kažem, ej Milane,
Znaš, odmah imam sad tvoju pažnju i sad ti možda me saslušaš ono, mislim, naravno ovo je sad banalan primjer, naravno, jasno, ja. Ali znaš, moram da ti privučem pažnju i da ti držim tu pažnju tako što ću da ono, te zainteresujem za celu tu priču, a ti vidi, kada ti vidiš šta je to u stvari, kako to tebi pomaže, ti sad imaš želju da rešiš taj problem i jača ti želja za tim načinom da rešiš taj problem i onda na kraju imaš ponudu, ono što smo sad pričali, znači imaš na kraju tu ponudu, evo šta treba da uradiš sledeći da bi to dobio. Kažem, na nju se kasnije nadgrađuju neke druge stvari, neki drugi elementi, ali kao osnovni kostur, kao osnovna struktura, AIDA je fenomenalan format. Hvala ti na objašnjenju i na preporuci. Ja bih sad volio da nam kažeš kako ti dolaziš do ideje za reklamni tekst, zapravo. Znaš kako, ideje, ono što, ajde počnem prvo malo korak unazad samo, ono što ljudi misle, to zvuki misli sa pravo možda, ali ne 100%, da je ovaj posao zapravo, ne znam, kreativan posao i da je sad ti moraš da budeš nešto kreativan, mnogo talentovan, ok, bitno je talent, ok, super, ali ovo je mnogo više stvar istraživanja nego što je stvar kreativnosti. Dakle, niko ko se bavi direct response copywritingom ne sedne ono, sa cigarom u ustima, ko što gleda ono, Mad Men. Čašica viskija, cigara i sad ono, pala ti ideja na pamet. To retko kad baš tako funkcioniš, znači moraš da budeš, to se dešava u situacijama kad ti imaš recimo višegodišnje iskustvo u nekoj industriji, znači znaš ono i trendove i već si pročito gomilu stvari o toj industriji, već si u tome i onda ti se recimo vremenom ti se sklapaju te kockice i onda imaš odjednom neku ideju pa to delo je tako, ne znam, ono wow, ali uglavnom sve kreće od istraživanja. I otprilike kažu stari iskusni copywriteri da ti treba da skupiš materijala sedam puta više nego što će ti trebati za stvarno jedan tekst koji si sklopio. Znači, 7 puta više istraživanja treba da uradiš nego što ćeš iskoristiti za ono dok pišeš, jer ti ne znaš u stvari odakle će doći ideja, a sve ideje dolaze iz tržišta. Uh-huh. Znači, ljudima kojima se obraćaš ili iz proizvoda koji nudiš, iz problema koji imaju, isključivo i samo istraživanjem i na osnovu njihovog feedback. Da, znači i feedback, to kasnije kad radiš iteracije, ali te inicijalne ideje isključivo dolaze od tvog, znači ono, tvog iskustva, tvog čitanja, tvog istraživanja i ono, u copywritingu generalno, copywriter koji najbolje odradi najbolje istraživanje, najbolje se pripremi za celu tu priču, uglavnom taj pobedi na kraju. I kojih sve to reklamnih stilova ima? Što se tiče reklamnih tih formata, tih prodajnih formata, znači ti ono, imaš klasične tekstove, kao što su prodajni tekst na stranici, to su one kilometarske stranice koje vidiš, mogu da budu štampane, znači to budu kao neki direct mail, može da budu oglasi reklame u štampanim medijima, u časopisima, može na TV-u da bude format, imaš VSL, to ti je video prodajni, video sales letter, prodajni video, webinari, odnosno online seminari su jako popularni, jako dobro. Posebno sad u vreme pandemije. Pogotovo sad, ali ovo su isključivo prodajni webinari koji fenomenalno funkcionišu i koji fenomenalno prodaju, jer webinar je takav format da ti obično traje otprilike oko 90-ak minuta, i ti ne možeš sad 90 minuta držiš ljude ako ti imaš konstantno neki sales pitch. Ne. Znači, ti moraš da imaš nešto vredno, nešto korisno da kažeš tim ljudima, nešto novo, nešto zanimljivo, da bi oni ostali sve vreme, da bi na kraju čuli šta ti to imaš njima da ponudiš i prodaš. Tako da kao format jako zahtevan, to kreiranje webinara jednog dobrog prodajnog traje, pa mogu da kažem, i po par nedelja, možda i par meseci, sve zavisi od kompleksnosti onog što radiš u tom trenutku, ali jedan od najzahvalnijih formata zapravo za prodaju. A kako se organizuju neke ključne, tako kažem, reči u nekom reklamnom tekstu? Koliko je to zapravo bitno? Isto kao što dolaziš do ideje i koje ćeš reči upotrebiti i sve to isključivo dolazi iz tržišta i ono kako oni komuniciraju i kako oni opisuju svoje probleme i kako oni zapravo između sebe komuniciraju. Svaka grupa ljudi ima neki svoj interni ono, jezik, neki žargon koji koristi. Ako ti sad umeš da, i zato kažem da je istraživanje jako dobro, ako se ti dovoljno dobro pripremiš za sve to, ti ćeš da naučiš taj žargon i onda kad krećeš da komuniciraš s tim ljudima, bilo pismeno ili usmeno, kako god, oni će kroz taj žargon vidjeti jesi ti jedan od njih. Ti nisi neki ono padobranac koji da. Je došlo da im uzme neku kintu, nego ti zapravo si jedan od njih i imaš mnogo bolju prolaznost da te oni saslušaju šta ti imaš da kažeš. Znači nisi neki ono, početnik skroz
u tome što, što pričaš. I opet kažem, vidjet ćeš dosta, ako kreneš, ono, gledaš po internetu, svi, ne znam, krenu one power words, pa ne znam, koristite ovu reč, onu reč. Šta ćeš da kažeš, bitno je naravno kao i kako ćeš da ga kažeš, ali šta ćeš reći dolazi opet iz toga koliko dobro ti poznaš svoje, svoje tržište. Znači njihov jezik, njihovu komunikaciju i kako oni pričaju uopšte o svojim, ono, svojim potrebama i svojim problemima. Da. Interesantno je, istraživajući, došli smo do toga da i čitajući same reklame, svako od nas u glavi ima neku percepciju kad mu se kaže reklama, dosta je tu klišeja nekih, nekih kliše izjava, izraza. E sad me zanima koliko je to zapravo stvarno i koliko je, da li stvarno svaka reklama mora da ima to dugme, da ga tako nazovem call to action, da li je to najvažnija stvar? Pa znaš kako, ako mene pitaš, ja ću ti reći da jeste. Dobro. Ako pitaš nekog ko radi u nekoj kreativnoj agenciji, oni će ti reći ne, pa nije, mislim, gradimo brand. Znaš, tako da sve zavisi kog pitaš, ali ja, pošto sam ja ovde jedini gost, pa mogu kažem šta hoću. Da. Što toga tiče, znači uvek je naravno bitno da ti imaš neki odziv, jer pazi, iza celog tog posla stoji neki resurs koji je uložen. Bilo je to ljudstvo, bilo je to novac, uglavnom je oba, ali nešto si ti uložio sve to, neretko to nije ni mali novac, pa je tu još recimo neko plaćeno oglašavanje, Facebook reklame, Google reklame, YouTube reklame, ako ideš i na TV, print, šta god, znači jednostavno uloženi su resursi u sve to. Zašto bi ti sad radio sve to, a da ti nemaš povratan feedback ili neku akciju od korisnika, da to rezultira nečim kako ćeš ti kasnije moći to da monetizuješ. Znaš, recimo, i sad navešće se dosta primjer, ok, ali ne možeš sad ti sve da meriš. Kako ćeš sad ti, recimo, meriti za, ne znam, neku prodavnicu ili neki lanac, ono, maloprodajni i ide, recimo, na TV-u. Kako ćeš ti sad tu, niko neće skoči, odmah ide da kupi. Idem neće. Sad, da. Naravno, neće. A šta ti možeš da uradiš? Ti možeš, recimo, da kažeš, da staviš, recimo, ono, na kraju da imaš posjetite link xyz.rs kroz, pa na primer, ne znam, N1 ili kroz prva ili kroz to sve, znači da vidiš odakle dolaze i da se registruju za neki kupon koji će im dati na sledeću kupovinu 500 dinara. Ne znam, lupam, to već ono, svako treba da vidi interno šta je. I dobre, naravno, besplatan savjet su. Da recimo, da. I ti sad recimo vidiš, aha, znači gledaj sad, najviše mi dolaze, na primer, sa, ne znam, te prva. Najviše su mi došli da te napravili kupone, a najviše su ih, recimo, iskoristili ovi što gledaju Happy. Recimo, aha, znači, viš, to je sad zanimljivo, či možda bi trebalo da pojačamo ovamo, a možda da smanjimo ovde. Znači, i ti imaš, recimo, tu neku, imaš neki feedback, ili to što ti radiš dobro uopšte. Zato kažem, znači, u ovom poslu sve se meri. Znači, od trenutka kada je neko prvi put kliknuo na neku reklamu, uglavnom koristimo Facebook, pošto ono, najzahvalnija za digitalno oglašavanje. Znači, od trenutka kad si kliknuo na reklamu našu na Facebooku, prati se sve šta si, kad si, gde si radio. Znači, svaki klik u mailu, svaki klik na nekoj lednoj stranici, sve se meri, jer moramo da vidimo to dobro ili nije dobro. Ako znamo, ok, neće sve biti hit iz prvog puta, ali onda ćemo vidjeti, ok, ovaj tekst koji smo sad imali kao, ono, kao reklamni, ona mi je na nuli. Ovi nam gubi, ne znam, 50% uložen, znači njega otpisujemo, ali ovo je na nuli, ajde imaš tamo šta mi njemu tu malo da poboljšamo, da vidimo da li možemo da ga pravimo da nam zarađuje kintu. Znaš, ali to moraš da znaš šta radiš, jer ako ti nemaš merenje, jednostavno ne znaš, da bacaš ono, žmuriš i bacaš pikado, mislim, ništa ne radiš. E sad, mnogi to rade svesno, jer ti ako meriš nešto, ti treba da, ti si odgovoran za rezultate. I ti stojiš iza svog rada. Pa sad recimo, ako opet kažemo ovu čašu, sad recimo prodajemo, ti si me angažovao, ti pišem za ove čaše celu tu neku kampanju i imamo sad, ne znam, slogane, imamo neke pesmice, imamo neke šta god, imamo sve. I ako merimo, ti će kažeš, pa čekaj stan, ja sam te i platio, ne znam, 50.000 evra, sam ti platio sve to, a rezultati su mi 10.000 evra. Znaš, di su moji novci? Bukvalno. Ne, a recimo ako ne merimo, znaš kako, mi gradimo brand. Znaš, ovo će da se vidi za 5-10 godina, znaš. Da. Fenomenalno. Kaže mi samo jednu bitnu razliku između pisanja tradicionalne reklame i copywritinga za SEO. Pa znaš kako, sad ne znam kako sam baš najbolji sagovornik za tu temu, pošto se ne bavim baš toliko tim SEO copywritingom,
ali uglavnom ti principi budu isti, samo što je cilj drugačiji. Znaš, sa SEO copywritingom pišeš sa ciljem da se rangiraš negdje, da ti ljudi dođu da naprave neku akciju, koja uglavnom nije prodaja, znači uglavnom akcija sa tih tekstova nije prodaja, neko recimo ili da odeš na prodajnu stranicu ili da se registruješ, ne znam, za mailing listu ili za nešto. Ja mislim da principi ostaju isti. Kažem opet sad sa rezervom malom, pošto se ne bavim baš SEO copywritingom, ali principi bi opet ostali isti. Znači opet moraš da privučeš pažnju, opet moraš da daš neku vrednost kroz tekst i opet moraš da daš ljudima dovoljno vrednosti i informacija da bi oni došli i rekli, ok, ovo je cool bilo, ja hoću da uzem sad sledeći korak da vidim šta ima dalje. Znaš, tako da uglavnom mislim da principi opet bi ostali da važe potpuno isti. Da. Koji je to niz akcija po tvom nekom ličnom iskustvu koji dovede pisca u taj neki, u tu neku blokadu pisanja ili popularno to nazvano writer's block? E, ovako, da si me pitao ovo pre par meseci, imao bi potpuno drugačiji odgovor nego što ga imam sada. Drago mi je da te sada pitam. Da, i odgovor koji bi tada imao bi je, pa znaš kako, to je, znaš, desi se jednostavno, nekako iscrpiš se pa ne možeš i sve to. A ono što sam naučio među vremenu i ono što sam naučio od nekih mnogo, mnogo, mnogo pametnih ljudi, to je da ako dođeš u tu blokadu u pisanju, to znači da ti zapravo nemaš dovoljno materijala koji si istraživao. Jer ti ako imaš dovoljno materijala, ti nemaš kada imaš blokadu, imaš mnogo više stvari i materijala nego što bi ti mogao da iskoristiš zapravo u tom nekom tekstu. Ali naravno, desi se nekada ono, jednostavno staneš, nisi siguran šta dalje. Bitno je da ne izgubiš taj momentum. Znači, bitno je da nastaviš da pišeš. E sad, kad se piše taj prodajni materijal, znači, samo da, ne znam, ovo sam možda trebao na početku da razjasnim. Kad kažemo tekst, kad kažem copy, to je zapravo taj prodajni tekst. Samo zovemo ga copy i ono, to je tako ostalo. Znači, to je zapravo prodajni tekst ili tekst, bilo koji služi u te promotivne svrhe. Dakle, kada pišeš recimo copy, tebi niko ne kaže da ti moraš da kreneš od početka do kraja bez ikakvog prekida. Znači, možda kreneš da napišeš prvo ponudu, pa ne znam, napišeš garanciju, pa možda napišeš sredinu, pa će da se vratiš na naslov, pa će onda da kreneš na uvod. Znači, ti jednostavno nemaš dobar copy, dobar prodajni materijal, retko kad se piše od početka do kraja. To su uglavnom sklapa. I ako kreneš recimo malo da gledaš ove starije, te majstore tog zanata, oni su uglavnom pisali kopije na onako na karticama, onako one na šlajfnici, da. I znači uglavnom sve što im ju pišu tu i onda onako je nalepi sto i onda ga ovako raspoređuju. Znači ok, ovo bi trebalo da ide ovde, ovde je ipak bolje da ide ovde gore. Znaš, jer ti zapravo dobar kopi se sklapa. Redko kad se piše od početka do kraja, uglavnom se sklapa, jer ti, opet vraćamo se na ono malo pred, ti moraš da vodiš ljude od trenutka od kad si im ono, dobio pažnju, da ih nekim logičnim sledom vodiš do kraja prodaje. A to znači da ćeš da menjaš u svakom trenutku i od proizvoda do proizvoda menjaš o tome šta treba da im kažeš kad. I koji publici se naravno obraćaš, i to isto igra veliku ulogu šta ćeš kad da im ti zapravo kažeš. I postoji recimo jedan od načina, neki copywriteri to praktikuju, zovu ga copyboarding, kao pandan on storyboarding u filmskoj industriji, da oni napišu na tim onim karticama gomilu tih nekih, ono, gomilu stvari zbog kojih ljudi recimo ne bi nešto kupili ili ne bi poverovali u to što im ti nudiš ili sve, znači te one sales objections, ispišu sve to i onda krenu na jednoj tabli, ok, aj sad da sklopim ovo da vidimo ljudi recimo naš taj potencijalni kupac, kako bi on reagovao kad vidi sve ovo. Pa recimo, šta ako kažemo prvo ovo, koje bi u njegovoj glavi bilo sledeće pitanje? Aha, to, ok, onda to ide sledeće. Onda tako prave ceo taj niz, zapravo tog logičnog sleda, kako bi taj potencijalni kupac gledao zapravo na sve to. I koje bi to bile stvari u njegovom umu koje bi se javljalo u tom trenutku. A kako je tvoje neko lično iskustvo ukoliko si baš došao u neki blok u trenutku kad ti je deadline, jednostavno ne možeš ili ti nešto drugo omelo, ili druga situacija ako imaš neke dodatne još poslove pa ne možeš da stigneš? Pazi, ako imaš deadline, bar moj iskustvo je tako, nemaš šanse da imaš writer's block. Znači, jednostavno gledaš onaj kalendar, gledaš u sat, to te toliko pritiska, jednostavno ne znaš odakle ide sve to što treba da radiš, ali moraš, jednostavno oči ono. Upališ na staturu. Da, onda krećeš da radiš. Otprilike tako nešto. A kad imaš, recimo, i uglavnom kad
staneš, opet kažem, bitno je da ne staneš, već da kreneš nešto drugo. Ok, zaglavio si možda na polovini ovaj tog teksta. Ok, batali to, prebaci se odmah recimo mail za tu kampanju koju treba da radiš. Ili ako imaš drugi projekat, prebaci se na taj drugi projekat, ali nemoj da gubiš naš sad taj, ono, taj momentum kad si već krenuo i kad već ono, krenuo si da radiš, naš, lako je da dozvoliš da praviš taj izgovor, ma ono kao, presušio sam skroz, nemam inspiraciju, ne. Najlakše uvijek naći izgovor. Da, inače ako to kreneš, to ono kreće ono, kaskadno, ok, sad brzi me, sad pa ne mogu gledati, pa nemam sad, upravo to. Ali ako kreći, znači jednostavno, ok, možda si trenutno tu nešto ono, zaglavio, ne znaš kuda dalje, ok, prebaci se na sledeći ili preskoči taj deo. A, da li si nekad imao problem generalno sa prokrastinacijom prilikom rada? Ja i sad imam problem s tim. I kako rešavaš to onda, možeš da podeliš? Malo pre si rekao deadline. Aha. Znači, kad imaš rokove, ne postoji bolji lek za tu prokrastinaciju nego deadline. Znači, opet kažem, kad vidiš da ti se približava ovaj rok, kad treba klijentu da šalješ ovaj materijal, što ako te klijent pita onako na Slacku ili Skype-u, e, dok li si stigao? Ovaj, nema, tu se sve više, ono, svako odlaganje se tu ovaj gubi. Tako da, ono, mislim, to je najbolji. Uspeš da se izboriš sa time na vrlo interesantan način. Pa, znaš kako jeste, pazi, ti recimo, ono, ako nemaš rok, ne znam kako veš, to je valjda, kako veš, Parkinsonov zakon, da će vreme potrebno za završavanje nekog posla zavisiti onoliko koliko vremena imaš na raspolaganju. Da. Tako da ako sebi daš, ako nemaš rok i kažeš, ne znam, mesec, dva, toliko će ti treba. Ako kažeš, mora za nedlju dana, bit će za nedlju dana. Za dan, sigurno. Znaš, tako da, ono, mislim, sve se svodi na, zato su rokovi, jeste umeju da budu stresni, ali mislim da su rokovi najbolji prijatelji, ono, copywritera, jer inače bismo rastegli te projekte na, kažu, sad ne bavim se klasičnim pisanjem, pa ne mogu da tvrdim 100% iz iskustva, ali kažu pisci da zapravo ono što ih tera da završe knjigu je zapravo taj ugovor sa izdavačima. Jer da. Izdavač kaže meni knjiga treba tada, jer ne znam, ide sajam, šta god da ide, i knjiga mora bude gotova tada. Znači nema inspiracije, bukvalno profesionalizam. Nema, mislim, ono, moraš da kreba. Nema, moraš. Recimo, ne mogu setiti ko je rekao, ako neko zna, stoji u komentarima slobodno, kaže da, ono, pišem otprilike 1000 reči svaki dan i provalio sam da me inspiracija uvek kako dođe u 9 ujutru. Da, ne. Znaš, stvar navike. Znači, jednostavno u 9 ujutru krenem i dok ne završim 1000 reči ne mrdam sa stola. Znaš, i onda recimo ti istreniraš sebe da, ono, mislim, nije to ništa drugačije nego bilo koji drugi posao. Mislim, ne može lekar da dođe do hirurga da operiš i da kaže, e, znaš kako, danas imam ono surgeon block i ne mogu da operišem danas. Da, mislim, da. Novom termin. Kaži, volim te kao neko ko radi sa kolegama koji nisu odavde, ko radi za inostranog poslodavca, koliko ti je teško što nisi u ofisu, što nema te neke, ne znam, razmene energije, razmene razgovora, koliko to utiče na tvoj rad? Pa znaš kako, nemam sa čim da uporedim, pošto već ono, ne radimo već u kancelariji, pa nemam sad ono split test da vidim šta je bolje, šta je gore. Ali ono, iz iskustva kad sam radio u kancelariji u firmama, ono, bude opuštena atmosfera, bude zezanje, naravno, koji sad ovde. Ove, hvala te. I onda sve bude, ono, bude super, ali opet i to ima svoje mane, nekad se malo više pretera sa zezanjem. Opet kad radiš ovako, to je dobra stvar, opet, ono, može se zezaš i na Zoomu i na gde god da se čujete, ali opet nema tog direktno onog kontakta da si ti s ljudima, si ti zapravo družiš s njima. Da. Znaš, imaš ti, ok, neko drugarstvo, ali, znaš, opet niste fizički tu i nema tog tolikog drugarstva kao što, ono, što bi imalo, kao što bi imalo drugim. Ovako. Tako da, ono, ima i plus i minus, naravno. Znači, ima i svoje dobre i svoje loše strane. Sad, ko šta voli? Naravno, kad je neko on ekstroventan, ekstremno, njemu je ovo smrt. Mislim, da radi od kući i sve to. A ako je neko introvert kao ja, znači, to je, ono, divota jedna da radiš od kući i da smanjiš kontakt s ljudima. Koliko je po tebi izazov raditi generalno od kući i koje su prednosti, a koje mane takvog rada? Pazi, iskreno, ali kažem, dobro, pravi sam dobar uvod s tim, znači ako je neko ekstrovert, njemu će to biti svakako smrt i ubistvo i više negativnih nego pozitivnih strana, ali recimo meni je ono, primarno to što ne moram da gubim vreme na odlazak na posao, na, ne znam, ustajanje rano, pa dok odem ono ujutru, dok se spremiš, dok odeš, dok kreneš da radiš, znaš, to ti sve ono, i sad ni svaki dan, nekad si malo više ono,
mrzovolja nekad si, ono, neš, nije ti svaki dan isti, sad treba odeš da trpiš neke ljude negdje, da se smeškaš i da budeš ovo, cool. I da budeš cool, ovo kući niko te ne vidi, ni ko si, ni šta si. Znaš, tako da, ono, ima prednosti, naravno, dosta rada od kuće, opet tu si, imaš tu neku slobodu, nisi, niko ti ne stoji nad glavom sad, ono, šef, da ti kljuca, ono, svaki minut, da moraš sad nešto da čačkaš, da radiš, bitno je se posao završi, naravno. Ali ima i svoje mane, mislim, najveća mana je to što ti u jednom trenutku izgubiš onaj osjećaj kad se završava posao, kad ponovo počinje kuća. I onda recimo dešavalo mi se, da, i sad mi se dešava ono često, da recimo posao za koji mi realno treba 5-6 sati da završim, da ja to razvučem celog dana. Znaš, jer opet kući si, tu je, panje, TV, tu je TV, tu je klinac, neko zazvoni, znaš, nešto se desi. Znaš, i sad ti ono... ajde, naš, nema veze, tu sam, i zapravo posao koji bi ti inače seo u kancelariji od 8 do 2, 3, 4, 5, koliko već, ti bi završio i posle ćao zdravo, ti u sve to razvučeš od 9 ujutru do 12 uveče. Znaš, i onda ispada sad kao da si ti non stop nešto zauzet, non stop radiš, a zapravo samo ono, neorganizovan si jer si izgubio više taj pojam, ono, granica gde je kuća, gde je kancelarija, da. I zato kažu, ovaj, da je najbolja stvar kada radiš od kuće, da imaš tu neku kućnu kancelariju koja ti je fizički van kuće, koja ima mogućnost, naravno, ili naravno deli prostor. Znaš tako? Znači da ti fizički izađeš iz kuće i da uđeš u kuću, da ti imaš to ono presek, tu je počelo, tu se završilo. Tu se završilo, jasno. Ili ako je ti u kući, ako je neka soba, znači da to bude pod ključem. Znači prostor. Ušao sam, radio sam, ali da ti tu ne bude ništa posle za ono da imaš izgovor da ulaziš. Znajući da imaš klinca, molim te, kaži mi koliko je teško objasniti mu da u nekim trenucima tata ne može da se igra i da mora da radi. E, bude jako teško. Nekad bude jako teško, pogotovo kad baš ono dođe... kad baš ono dođe da, ono, mislim, hoće da se igra i naravno vidi tata tu. Kući, znaš, da. Kući je tata, znaš, nije tišao nigde. I sad, ajde, zovemo tatu. I sad kad ti kažeš, ali tata radi, onda bude ono neka tužna faca, ali tata po ceo dan radi. Da, i onda, ti... znaš, sad bude, znaš, neka ti bude ono krivo, ali šta da radiš, mislim, radno ti je vreme, ono, treba da odradiš sve to. Ali dobro, mislim, ono, s godinama već malo bude veći, pa, ono, ukapira da može, ali posle. Znači, ne može baš sad. Da, to zna da bude interesantno. Imajući u vidu da si dugo već eto i u copywritingu i generalno u tom online poslovanju, voleo bih da nam podeliš ko je tvoj, po tvom mišljenju, neki najcenjeniji copy. Da li je to po broju pregleda ili kako god, lično tvoj, neki možda i najdraži, možda nije najcenjeniji. A, pričamo o čemu, ostalim o kojem se ja radim. Koji si ti konkretno? Evo ako, reći ću ovaj, jedan je bio onako baš... Ajmo, koji prvo da uzimo. Jedan koji sam radio, znači pitanju, uglavnom sam webinare radio, znači te prodajne webinare, pošto klijent sa kojim najviše radim ima potrebu za tim najviše. To mi je nekako omiljeni način ove prodaje. Jedan koji smo pisali početkom 2020. i dalje je aktivan i donosi najveći deo profita ovoj firmi. To su sedmocifreni iznosi, da ne mogu sad baš da kažem zbog ugovora koliko. Naravno. A jedan koji smo recimo skori, na ovaj drugi sam onako baš, iako je manje para dono, ja sam posebno ponosan, zato što kada smo za taj proizvod, tu kampanju odradili, isto prodajni webinar, cilj je bio neki ono niži šestocifreni iznos za celu kampanju koja je trebala traje 7 dana, jer je cilj bio da vidimo da li ljudi hoće da kupe taj proizvod, da jednostavno testiramo tržište, da napravimo neku kintu nazad i da vidimo kako to ide. I znači cilj je bio neki otprilike ono niži šestocifreni iznos za celu tu kampanju 7 ili 10 dana, ne mogu tačno da se setim. Mi smo taj iznos pokrili u prvom danu. No, tako bravo. Da to ono baš bilo ono wow super i klijent je bio zadovoljan i ja još zadovoljni naravno, tako da recimo to mi je ono bilo baš ono skorije vreme što se desilo, baš ono baš zanimljivo. Imajući vidu da kad god ulazim u neki svet, da li je to poslovanja, da li sporta, da li ne znam kulture, uvek ljudi vole da stvore nekog uzora. Ko je bio tvoj uzor kad si počeo da se baviš copywritingom? E, znaš kako, kao što sam rekao na početku, što se tiče uzora, nisam imao u početku uzore, jer nisam ni znao zapravo šta radim, tako da su uzori došli dosta kasnije. I što se tiče uzora ovom poslu, uglavnom su to ljudi koji su radili ono, pre nekih
50-ak godina, neki čak i do skora, ali su uglavnom to neka starija generacija. Objasnit ću i zašto, samo da kažem recimo koji su. To su recimo, ako neko hoće da traži da malo više istraži te ljude, to su naravno David Ogilvy, to je Jay Abraham, to je Josh Sugarman, Ted Nicholas, Dan Kennedy, John Carlton, znači to su eto neki ljudi, naravno odatle ćete već ono naći, odatle se grana, znači to ćete vidjeti, Gary Halbert, takođe jedno veliko imamo poslu. Kad nađete te ljude, onda će vam se otvoriti ono potpuno novi jedan svet i vidjet ćete još gomilu ljudi koji su povezani sa njima. E sad, zašto njih, zašto ne nekog od novih, hajde da kažemo, i tih mlađih, uslovno rečeno. Onda kada su ti ljudi radili to što rade, tada nije bilo Facebooka, nije bilo sajtova, nije bilo interneta, nije bilo svega ono što mi danas uzimamo zdravo za gotovo, već je cela prodaja bila, ako niste imali budžet za TV, a to su uglavnom bili milionski budžeti, što je retko ko baš imao da radi, uglavnom je to bilo prodajno pismo. E sad, prodajno pismo košta. Košta se odštampa, košta markice i košta se to pošalje nekom. Što znači, oni nisu imali luksus da tada kada to rade, nisu imali luksus da kažu, ok, ajde da stavimo nešto, pa da probamo, pa da vidimo. Svaka kampanja, da bi se dobili neki rezultati tada, bilo je potrebno minimum nekih 10.000 imena i 10.000 adresa se pošalje, da bi ti rekao, ok, ovo ima potencijal, nema potencijal. Ali poslati nešto na 10.000 adresa košta $10.000. Da. Plus copywriter koga ste platili poprilično dobar iznos. Što znači, nemate prostora da nešto odradite polovično, da nešto bude, ajde probamo čisto da vidimo, već mora da to da bude perfektno od početka do kraja prvi put. Da bi imalo opravdanost. I oni su bili dosta ozbiljni u tome što rade, jer su morali da naprave prodaju. Nemaju taj luksus kao mi sada da kažemo, ok, ajde pustim neku stranicu, neki video šta nas košta, mislim, kucamo, pa ako nije, lako ćemo mi to da zamenimo. Ne, sve koštalo mnogo više i oni su morali da budu mnogo bolji i mnogo ozbiljni nego što ljudi danas. I zato više volim njih da slušam, jer oni nisu imali, kažem, tog prostora da se igraju koliko mi imamo danas da se igramo i mi danas imamo mogućnost, recimo, ako hoću tebe sada da ti nešto prodam, ja tebe mogu da te gađam, uslovno rečeno, preko Facebook reklama, pa ću da te dovedem na stranicu, pa će da ostaviš email, pa ću ti šaljem nekoliko mailova za redom, pa ću onda tek da dođem posle do prodaje. Oni to nisu imali. Da. Znači, prvi kontakt, prva prodaja morala je da bude perfektna. Ja. I zato volim više njih da izučujem njihove metode i lako je da ti sad sve to spustiš i primjeniš na internet sada kada imaš mnogo više mogućnosti nego što si ti realno imao realno tada. Da. Kao neki program, to jest mi kao program volimo da kažemo da je sasvim okej pogrešiti, napraviti grešku. Voleo bih da podeliš sa našim slušalacima kako je to izgledalo kad je Mladen napravio grešku i kako to generalno izgleda kada kopi ne radi. Evo ovako, lično bude mnogo teško. Znači ono, počneš da preispituješ sebe i šta ja kog đavola radim i da li sam, i zašto ja ovo radim i zašto nisam otišao da radim ono, zar sam učio školu i naš ono, gomila stvari koje krenu ti se vrzmiju po glavi. To je sve normalno, jer kako jedan copywriter reče, koji je inače jedan od najboljih u ovom poslu, kaže, taj osjećaj nemaju samo psihopati i sociopati. Tako da, ono, ako imaš taj osjećaj, dobro je, znači normalan si, živ si. E sad, kako to izgleda? Pa izgleda, kažem, ako jako bez veze, jer meni je jedan pre nekih godinu dana možda, jedan webinar smo isto prodajni radili, klijent je bio zadovoljan, njihov partner koji s kim su radili je bio zadovoljan, ja sam bio zadovoljan, svi su bili prezadovoljni kako sve to ispalo, sem tržišta. Prode su bile daleko ispod očekivanog. Da, to je ono za ti kažem, znači ne, ovde nije bitno da li se meni ili klijentu nešto sviđa, bitno je da li tržište kaže li to dobro ili nije dobro. Tako da, ono, potpuno je puklo skroz i jako smo svi bili zadovoljni i to onako baš onako teško palo. Ali, što je bilo dobra lekcija, jer tad smo pristali na neke stvari i ja kao copywriter i klijent, pristali smo na neke stvari od tog partnera na koje nismo smeli da pristanemo, jer smo znali da neće biti dobro za publiku, ali jednostavno je to nije bilo vremena da se ništa menja, pa smo išli s tim, ajde vidjet ćemo šta bude. Ispostavilo se kao greška, jer recimo je to tada, mnogo više vodimo račun o nekim detaljima o kojim ranije smo možda uzimali zdravo za gotovo. Da, da. Eto, jako interesantno. Kaže mi, molim te, da li ti kao neko sad koji je to iskusan u svetu copywritinga, možeš
da pogledaš svoje tekstove od pre par godina i kako gledaš na njih? Da, i obično se pitam ko je opisao. Znači, situacija je slična kao sa onim Facebook memories, pa pogledaš pre 10 godina. Nisam ovo ja. Da, da. Otprilike tako bude. I opet, ono, vidio sam da je sve, da je ono, zapravo tačna ona, ona izreka koja kaže, ako pogledaš svoje ranije radove i nije te sramota od njih, znači da nisi napredovao. To. Da, tako da, ono, dobro je ako te sramota od tvojih starih radova. Ima tu neki dobri stvari, kad vidiš, ovo sam baš lepo odradio, ali uglavnom treba te bude sramota kad pogledaš ono nazad šta si radio, jer to znači da si sad sve bolji i bolji. A i koja je ta ključna stvar po tebi koja je na tebe uticala da konstantno, da tako kažem, napreduješ, bolje radiš? Pa pazi, ono, konkurencija i zahtevi tržišta. Da. Jer ono, kao što smo malo prepričali, znači mene niko neće angažovati zato što sam ja, ne znam, ono, simpatičan ili što lepo pričam ili što imam, ne znam, što sam duhovit ili šta god. Jer to što ti kažeš da znaš da radiš, ali to meni donosi pare ili ne? Bukavno. Znaš, ako ne donosi pare, izvini, ali mislim, družit ćemo se, pićemo piće, kafu i sve to, ali neću da te platim za to što radiš. Da. I tebe to sve tera, ti moraš da budeš bolji, inače jednostavno nema te. Znaš, ono, biraš sam. Da. Ili ćeš da napreduješ ili ćao. Bukvalno, ili ulažeš u sebe, pratiš trendove, razvoj, ili ostaješ u drugom vagonu, da tako upravo kažem. Upravo to, znači ti čak i da ne nazaduješ, svi drugi napreduju, ti faktički nazaduješ. Da. Tako da ono, apsolutno te nema. Dobro. E sad, ovo je pitanje zbog kog si zapravo i najviše ovde. Šalim se zapravo. Pratimo dugo već i dosta ljudi koji generalno su u internet poslovanju i bave se nekim i naprednim tehnologijama i freelancingom, situaciju koja se dešava kod nas u zemlji vezano za poreze. Koji je tvoj stav konkretno sa tom situacijom? Pazi, potpuno nezgodna tema skroz. Sad ćemo napraviti ovu foru kao vodu mi niste dali. Evo, rešit ćemo to odmah. Potpuno nezgodna tema, jer ja sam od samog starta sam otvorio radnju preko koje sam poslovao, jer tako jednostavno mora. I tako svud u svetu rade. Znači, jednostavno neće niko ozbiljno da radi sa vama ako ne pokažete da imate da ste ozbiljni neki način da radite. To je uglavnom, daj mi račun firme, ti plati, mislim, daj mi fakturu. Znaš, a kako ćeš da izaš fakturu ako ti nisi legal? Ako nisi legal. Znači, uglavnom sad, problem je što nije samo kod te teme, kod mnoge teme ljudi uđu previše emotivno, a ne sagledaju sad stvari i ovako i onako. Sad ja niti se bavim porezima, niti sam pravnik, niti sam ekonomista i blage veze nemam. Ako imate neki proizvod, rado bi napisao kopiju o tome, znam i da ga prodam, ali to se moje znanje završava. Ali uglavnom mislim ono što vidim da ljudi radi, ozbiljni ljudi radi, da način na koji svi rade je da ti moraš da budeš legal na neki način. Da. Znaš, sad kako će to da se reši, pa ne znam, mislim, postoje ljudi koji s time bave, koji bi to trebali da sednu i da vide, ali neki način mora da postoji. Ok, u suštini svakako situacija će se rešiti na jedan ili drugi način, nam ostaje da pratimo. Stižemo bukvalno do kraja emisije. Ja sam pripremio neka dva pitanja za tebe. Znam da pratiš dosta i serija i sitkoma i ovih do neki način dokumentaraca. Koje bi serije i sitkome predložio našim slušalcima da pogledaju na neki način gde mogu doći do nekih novih saznanja i vrednosti? Evo, ako nešta, rekao bih, nije vezano samo za serije, ali znači ako hoćete da se bavite pa bilo čime, ali pričamo o copywritingu pa da se zadržimo na tome, gledajte što više različitih stvari, čitaj što više različitih stvari, slušaj što više različitih stvari, jer uglavnom će ti sve ideje doći kao neki miks nečeg što si čuo sa par različitih mesta. Recimo, volim da gledam Blacklist seriju. I imam jedan primjer od tuda, baš za to tim kombinovanje ideja, pisao mi na Facebooku, ne znam, možda si ti video već to. U jednoj epizodi, sad ne znam ko prati seriju, prati ko ne, nećemo da spojlimo ništa, samo ukratko, znači lik je kriminalac, ima neku svoju kriminalnu organizaciju širom sveta, uz njega juri ga neka agentkinja FBI, međutim on radi sa njima, jedno drugo nije to bitno, i u jednoj od epizoda njegovo carstvo, to kriminalno, se sruši iz nekih razloga. I on sad pokušava da se vrati na noge, pokušava da opet sve to izgradi od nule, i
da u međuvremenu se krije, njegov pomoćnik nađe neku kuću i sad dolazi kod njega agentkinje FBI-a, wow, kako si mogao priutiš kuću, mislim da si ostao bez ičega, pa neka, on je našao na nešto B&B, kao si čula za to, kao da, kao ja još milijardu ljudi širom sveta, kao to što je popularna stvar. I on sad ostaje tu fasciniran idejom kako ti sad možeš da iznajmiš kuću za neke male pare, a da nikad ne upoznaš vlasnika ili tako nešto, mu ostane kao super ideja. Scena, par scena posle toga, noć, upadaju u kuću neki krimosi da pljačkaju, on ih tu uhvata i misle da su došli zbog njega da ga love, međutim, kroz malo mučenja saznaju da su oni imaju razrađenu drugačiju šemu. Jedan od te dvojice koji su upali u kuću radi u vadu pošti i sad oni gledaju, pošto ljudi uglavnom kada odu na odmor jave u pošti da neće biti tu 2-3 meseca i njima pošta ne stiže na kućnu adresu. I njemu sad ta ideja bude fascinantna. I na kraju te epizode on dođe na fenomenalnu ideju. Airbnb za kriminalce. Odnosno, ovaj u pošti pokuplja recimo te podatke ljudi koji su javili da neće biti tu par meseci, ta kuća je znači slobodna i onda oni to iznajmuju ljudima koji beže od zakona, od drugih kriminalca, koji žele da se sklone, njima te kuće rentiraju za poveći iznos, da ih tu sakriju i to je to, i on uzima procenat od svega toga. Naravno, ne kažem da treba time da se bavi, da? Da, ali jednostavno, znači, eto, jedna ideja, druga ideja, nastalo je nešto skroz treće, što može da kažeš da je kreativno i inovativno. Znači, ne da ne krećite Airbnb za kriminalce, nego je bitan koncept, znači, da ti imaš jednu ideju, dve različite, potpuno različite ideje, koje kad se ukombinuju, mogu da daju neku treću jako dobru ideju. I zato kažem, mnogo je bitno da čitaš, gledaš, slušaš što više stvari koje te možda čak i lično toliko ne interesuju, ali ne znaš gde ćeš ti čuti neke dobre stvari koje će da kažu, ej, pa ja ovo mogu da povežem ovako dobro, možda bude super stvar, znaš. Da. Koje bi tri knjige preporučio za naše slušalce koji kreću sa copywritingom ili žele da se bave copywritingom? Evo ako, samo kažem, imam problem za sve to, ne postoje neke knjige koje su na našim jezicima, ali sve mogu da se nađu ili preko Kindla, ili recimo servis koji jako volim je script.com, i rbd.com. Kao Kindle je samo što za tipa $10 mesečno imaš pristup i audio knjigama i knjigama, fenomenalan servis. Uglavnom će ti ih tu naći. I koliko si rekao, tri? Može i pet, ako imaš pet. Ma ima koliko hoćeš. Prva je Scientific Advertising, Claude Hopkins. Znači, to je jedna od prvih knjiga za koje recimo David Ogilvy rekao da ne bi pustio nikog da se bavi oglašavanjem dok 7 puta ne pročita tu knjigu. Knjiga je napisana negde 20. godina prošlog veka i neko bi rekao, baš smo pričali, ma to više nije aktuelno ništa, to možda baciš u vodu. Međutim, sve stvari koje danas koristimo u digitalnom marketingu uopšte, za koje mnogi misle da su nastale sa internetom, zapravo je Claude Hopkins taj koji je bio inicijator svega toga, koji je izmislio sve te stvari koje mi danas na digitalni način koristimo i koji je, ja mislim, pa možda čak i do dan danas ostaje jedno od najplaćenijih copywriter, on je u agenciji koji radi u to vreme, imao platu današnji ekvivalent oko $5 miliona godišnje. Znači, toliko je bio dobar. Tako da zna nešto, očigledno. I to je prva knjiga koju bih preporučio. Druga bi bila, recimo, mogla bi da bude Tested Advertising Methods. To je John Caples. On je bio jedan od čelnih ljudi, mislim da je bio jedan od čelnih ljudi BBDO agencije. Fenomenalna knjiga o testiranju, o advertisingu uopšte. Zatim mogla bi da bude recimo How to Write Good Advertisement, to je Viktor Schwab, takođe kratka knjiga, ali fenomenalno što se tiče uputstava. I jedna, recimo da kažemo malo novih, bi bila tačan naziv čini mi se bio The Adweek Copywriting Hand Guide. Josh Sugarman je uglavnom autor, tako da moći tako da ljudi nađu. Fenomenalna knjiga. To su ljudi koji su pisali iz iskustva, tu vrlo malo teorije ima. Uglavnom je sve to propraćeno kroz njihove primere koje su radili, kroz njihove iskustva, tako da fenomenalni resursi. I naravno, kad krenete odatle već da čitate, onda ćete čuti za neke nove ljude, pa ćete njih da tražite, pa će recimo imat ćete i preporuki na Kindle i ovo, šta dalje da gledate, odatle će vam se otvoriti onako jedan lep svet copywritinga. Sve ove knjige mi ćemo vrlo rado izlinkovati u našem YouTube kanalu, tako da će naši slušalci moći da ih prate. Za kraj, reci mi, molim te, šta je za tebe top performer?
Top performer. Zanimljivo je što to ako nisam o tome razmišljao. Pa recimo neko ko pametno ume da iskoristi svoje vreme koliko god on bilo. Koliko vidim trenutno je svuda ono aktualno ta ono, hustle kultura, radi 24-7, nemoj da staješ, ono, ceo dan grind i sve to. Meni to neko ne pije vodu, nisam ja baš za te priče, tako da bi top performer bio neko ko ono, i ako je odvojio danas recimo 3 sata, da je ta 3 sata ono, maksimalno iskoristio i nije se bavio recimo stvarima koje nisu bitne, ono, ne pomeraju posao napred. Sad recimo ako sam ja, ne znam, direktor ovde ovog deli prostora, neću oduzem ta 3 sata da brišem 100, jer je to potpuno ono, nebitna stvar, ali ću iskoristiti ta 3 sata da, ne znam, gostujem na nekom podcastu ili da zovem, ne znam, firme koje bi mogle da budu sponzori ili tako nešto. Znači neko ko pametno ume da iskoristi vreme koje je odvojio za nešto. Hvala ti veliko i na vremenu koje si izdvojio i za učešće u našem podcastu. Za još ovakvog sadržaja zapratite naš YouTube kanal, ali i druge audio platforme na koje koristite za slušanje vaših omiljenih podcasta, kao što su Apple Podcast, Google Podcast, Deezer i Spotify. Mi se jako brzo vraćamo sa još novim sadržajima. Hvala vam veliko.